brzina sunca. U jednoj dalekoj zemlji ima jedan nesrećnik koga svi drugi ispituju. Nije važno kakva je njegova krivica, važno je što je radio toliko pogrešno da mu sada svi sude. On je uvek samo jedan, kao što je jedan papa. Postupak izbora se razlikuje. Izgleda da je u ovom slučaju to skoro mehanički fenomen, neka vrsta sita i rešeta. Niko tim mehanizmom ne upravlja, ali on stalno radi. Znajući da je suđenje ispitivanjem dugotrajno i često nepravedno, u toj zemlji je omogućeno iskupljenje za krivicu jednim brzim postupkom. Postupak traje jedan dan od izlaska do zalaska sunca. Na sred trga u glavnom gradu postavljen je spomenik ocu nacije i taj se kip okreće prateći sunce kao suncokret. Oko spomenika ide onaj nesrećnik i kad ga sunce zaslepi, on priđe spomeniku da se pokloni. Zatim, dok je još u dubokom naklonu, nos mu tankim ekserima, iglicama skoro, bude prikovan za pod, platformu na kojoj spomenik stoji, prigodno izrađenu od drveta. Onda se on upinje svom silinom da nos odatle iščupa i najzad, posle mnogo truda i vremena, u tome i uspeva. Tragovi ostaju, ne samo na nosu, nego i na platformi. Ne obazirući se na svoje stanje, pokajnik se pomera idući za spomenikom, pa se na jednom opet pokloni. Opet mu nos bude prikovan sa podlogu i on mora da se potrudi da se istrgne i da svoj nos izvuče. Iskupi se tu čitava masa sveta i padaju opklade o broju poklona, jer se to unapred ne može znati, nije uvek isto. Tako on obilazi pun krug, što traje neverovatno dugo, iako je u pitanju samo jedan sunčev dan. Za nesrećnog ispitanika sav je taj postupak i naporan i bolan, mukotrpan u pravom smislu reči. Tako se to međutim radi. Ne treba ni reći da ako iskupljenje i traje jedan dan, nos ostaje za čitav život. Možda je odatle i potekla fraza, poznajem ti po nosu da si ovo ili ono. Iz škole totalitarizma. Ne treba biti naivan. Politika možda može izgledati kao kurva, iako je stvarno lukavi latin. Maska je u skladu s prilikama. Ne treba biti paranoidan, iako ste tako ponekad bliže stvarnoj istini. Tačnije rečeno, pogotovo ako ste tako bliže stvarnoj istini. Nekad se govorilo kako i zidovi imaju uši. U današnje vreme uši ima i vazduh, a bar je kod nas poznato da je vazduh svačiji. Neki imaju građanska prava, neki doušnička. Ima razlike. Ne kaže se siguracija, kaže se fleksibilan kao vrbov klin. Postali smo žrtve jedne potpuno nove amnezije, s potpuno novim sadržajem. I pored velikog truda, nikako da se nađe pravo rešenje za kriminal i korupciju. Građana ima mnogo više nego kriminalaca, a ne može se sve stići. Pravnici su posebna priča, žive izdvojeni u svom svetu, začarani paligrafima. Mnoge su i sami napisali, ali ne vredi, paligraf je paligraf. Odlučno protiv paligrafa, čak paligrafom na paligraf. Parafraza. Kad si u okruženju, nisi sav svoj. Povratni efekat negativne selekcije. I believe I can fly. Nešto je trulo u državi Danskoj. Mora biti da je nešto krupno kad se i ovde kod nas osjeća smrad. Čevapčići i lepe žene. Neki muškarci su zaista naivni, veruju da žene ipak nekako nisu baš sasvim ljudi. Ponekad bi se reklo da žena i nije čovek, nego neka vrsta ljubimca. Može biti čeljade ako je očišljena. Ako je baš ljubimac, može biti i raščupana. Neki imaju zapušen nos, drugima otmenim kao da su i uši zagunule. Ne samo da je obavezno biti očaran Đurđevdanom do preneraženosti, nego to ime još treba i izgovarati Đurđevdan. Postoji pesma koja kaže kako. To se zove viša pravda. Čovjek nikad nema duži nos nego na selfiju. Kao što se muški životi nemilice bacaju u rat, tako se ženski u miru bacaju nemilice u ruke tim istim muškarcima. Zaključak. Nije ni čudo što žene u sve većem broju ulaze u politiku. Uz izvinjenje. Džukac ima sve pseće strasti, ali skoro ni jednu od vrlina neke pseće rase. Ima ih koji veruju jedinu u stvarnost koja se njuškom može opipati. Uši kupiraju odmah, a ako rep ne nađu, prikače vam nešto, makar reda radi. O religiji i sličnom.
Prihvatiti superiornost muškarca kao njegovo prirodno pravo bez religije znači prihvatiti siledžijstvo kao religiju. Uz religiju to je poznato kao položaj žene u društvu. Još od pamtiveka svakog dana se navršava 666 godina od nečega. Sigurno zato kažu da đavo ne spava. Deda Mraz i Božić Bata koji je prihvatio socijalizam kao politički izraz jedne istorijske nužnosti, ali se nije odrekao svog stvarnog identiteta. Kao što se nekad kad se ne može shvatiti razlog nečemu govorilo Božja volja, tako se danas kad se ne može ući u trag ma kakvom smislu, kaže magijski smisao. Oprezno se služim i eufemizmom i hipokrizijom, i to isključivo za ono za šta su izmišljeni. Plus, ko priznaje, pola mu se prašta. Polupolitički aforizm. Govorilo se. Oni možda ne umeju da izgovore Jugoslavija, ali sigurno znaju šta se ovde događa. U zagradi PS, sad se to zove Zapadni Balkan. Ne zna se da li je to u nekoj vezi. Pitanje je da li i kod nas može opstati hobotnica. Postoji zato čitav niz paukovih mreža. Toliko tankih da su prvih 100 godina nevidljive. Mrdnete li, tu je odmah neko da sprovede nadzor. Možda zato kažu da je prvih 100 godina najteži. Neki hoće sve, ali ne stvarno. Neki hoće stvarno, ali ne sve. Pluralizam, valjda. Bogu ne istinu. Predlog za izmenu Ustava. Prava građanina definisati kao šta ti Bog da. Ili, za ljubitelje crnogorskog izraza, neka ti je Bog u pomoći. Nekad se moglo čuti, govori srpski da te ceo svet razume. Danas je to zastaralo. Sad bi se moglo reći, govori srpski, stranci će te razumeti isto koliko i svako drugi. Kako se na srpskom kaže demokratija? Vazduh je svačiji. Zato nas i bune maske. U nacizam se ne može verovati. Zato postoji. 1848. I šta bi, infiltriraše li se, sprečili ih nekom, znali se išta? Trpen spasen. Stari doušnički statusi reklamiraju se kao stari statusi. Žale se na nepoštovanje. Kod nas statusi nekad posluže umjesto zakona, jer izgleda da ima zakona pisanih u vidu paligrafa, pa retko ko može da se u njima snađe. Mržnja je ubistvena. Ako niste ubica, toksična je. Nekad se govorilo da je religija opijum za narod. Šta je mržnja? Neko i u žabi može Boga da pronađe, a neko ni u čoveku. Paradoksalno, otkako je stigla demokratija, ljudi su izgubili na vrednosti i na odgovornosti. Trebalo bi ipak da je narod dobio, međutim, iako mu je pušteno na volju da laje i štrajkuje, naš svet ne izgleda mnogo srećniji. Kao da čak ni prostačiti se u neslućenim razmerama ne daje onaj pravi osjećaj građanske slobode. Korona, šta li? Ovaj aforizam iz maja 2021. donekle demantuju događaje poslednjih mjesec-dva. Tajne uspeha. Lešinari nehaju za inteligenciju i ne impresionira ih pamet. Ne preziru glupake, a neoprezni se pored njih osjećaju šarmantnim. Glad je to. Kad ispadnete iz broda u more, morate raditi i rukama i nogama. Oni koji prođu na konkursima negativne selekcije, kasnije obaraju i bolje od sebe, uvereni da je sam taj njihov uspeh znak kvaliteta i uzdajući se u svoj sud, slepi za nivoe vrednosti koje sami ne posjeduju. Nevinost ih krepi. Nekad vam se čini da možete vidjeti niti koje talasaju javnim mnjenjem, reklo bi se proizvodno, prema raspoloženju. Ako imate sreće, možete stići i do njihovog izvorišta, tamo gdje su neprikosnovene, svevideće i sve važeće sveznalice, nanizane kao bandere gradske rasvete. Ako je to sreće. Radi, radi, samo radi i stići ćeš do kraja. Živi, živi, samo živi, tri tačkice. Ko priznaje, pola mu se prašta, filozofija siledžijstva. Ne može se dokazati ono čega nema, zato se u istražnom postupku i na sudu dokazuje krivica, a ne nevinost. Možda je to slučajnost, ali kod nas se u društvu ponekad može vidjeti obrnut postupak, kao i šta znači Lao Tseov zaključak kako nepostojeće ima beskrajne primjene. Sad i znamo da je naša praksa našla osnovu u visokoj filozofiji, baš kao što od uvek slutimo.
Mlad siledžija misli, ako bude dovoljno uporan, sve će se prilagoditi. Reč je u stvari o osjećajnoj i moralnoj tuposti, mada to drugima često izgleda kao glupost. Kasnije se na to nadovezuje i uvređenost zbog ocenjivanja intelekta. Zatim i ogorčenje zbog tolikog otpora jednoj jasno iskazanoj volji. Na kraju se stigne do, ma u ostalom, tras. Nosorog juriša da ugasi vatru čim je primeti i ne biste ga mogli nikako ubediti da ta mala vatra može biti korisna. Ima takvih i među nama. Jedno zapažanje. Zlonamerno tumačenje je uvek pogrešno tumačenje. A sad angažovano. Nekadašnji Trg Republike sada se zove Trg Republike, R malo. Dan Republike se i ne slavi. Možda bi se smatralo da veliča praznu formu, a i trebalo bi mu naći neki drugi dan. Pitanje je samo koji. Laiku je problem s Jadarskom dolinom jedno vreme mogao zvučati kao dilema iz Tamnog vilajeta. Ko uzme kaja će se, a ko ne uzme kaja će se. Da ne zaboravimo gde smo. Izgleda da su oni što nisu imali šta da izgube osim svojih lanaca, bili još i pristojni ljudi. Danas opasni ljudi nemaju šta da izgube i slobodni su kao svako drugi. Ima ih koji smatraju da se stvarnost ima ravnati prema njihovoj moći percepcije. Za divno čudo, izgleda da stvarnost ponekad hoće da se potrudi, makar samo i šale. Naprimjer, nešto mi pada na um. Na um, na um, udeo, udeo, sudbina. Čiji naum, njegovi udeo, ćar. Čiji naum, onoga i udeo, odgovornost.